ходите, прегазите и вас, и те ваши лупки. Šta je ovo? Prosto to ličim će. Jel vi hoćete da ja padnem u nesvest? Pa, nema smisla. Kakva je to igra da se ovako urla i vrišti i dreči? A, pa da, jasno mi je. Jasno mi je. Normalno je da se grizete i da se gložete kad sedite ovdje u ovom zatvorenom prostoru. Pa znate vi da se sunce nervira? Sunce će da pukne od muke što ste ovdje unutra, a niste napolju. Pa, jeste vi svesni kako je divan dan napolju? Jesmo! Pa kako ćemo, Branko, da se igramo napolju kad je tamo saobraćaj? Opasno po život. Pa šta vam to smeta u saobraćaju? Smeta nam aviona! Trolebus! A, trolebus, Saobraćaj na avion! Motori! Dobro, šta? A zašto vam smete? Branko, meni smete pregaze. Pa neki ljudi voze jako brzo, pa uopšte ne paze na pešake. Pa dobro, to si u pravu, samo ipak mislim da ste malo preterali ono za avione i za brodove. Oni vam valjda ne smetaju, osim ako među vama nema ptica i riba. Je li ima ptica i riba među vama? Ima. Jeste, da. Ali ovi automobili, autobusi, motori i ostala prevozna sredstva, oni ponekad i mene ne vide. Samo ne znam šta tu može da se učini. Mogli bi da ukinemo motore i kamione i automobile. To bi bilo ko Bog. Ma ne, to je nemoguće. Moram da razmislim. Saobraćaj nam smeta da se igramo. Ali da ukinemo saobraćaj ne možemo, a ne možemo da ukinemo ni igru. Ukinut ćemo ukidanje. Nećemo ništa da ukidamo, nego ćemo ovako. Da bismo pobedili tog strašnog, užasnog neprijatelja saobraćaj, ja mislim da mi moramo da ga upoznamo. A gde ćemo da upoznamo saobraćaj? Da li se saobraćaj... Na ulici! Si... Tata tira! Tata tira! U padinđere! Uskači! Ajde, obla! Čuj prste! Pazi papke! Obla! Pa šta je ovo nastao lič? Pa vi ste nevjerovatni. Još nisam ni seo za volan, a već ste napravili prvi saobraćajni prekršaj. Nema nikakvog sedenja napred. Je vam to jasno? Ako mislite da krenemo jedan milimetar, svi nazad. Branko, napred je 100 puta bolje, bolje se vidi. Jeste. A šta ako ja naglo zakočim? Izleti ispred mene neka kuca ili maca ili... Slon. Ili slon. Ili kudija, konj. Ili magara. Jeste. Izleti pred mene ceo zoološki vrt. I ja naglo zakočim i vi pravo kroz ofe šadu žuć lavu u usta ili tigru. Zato deca dok su deca nema da sede napred nego pozadi. Jasno? Ajde, kupaj. Ajde nazad. Okej. Ajde, furaj sa mnom. Vi hoćete da poginemo? Dobro, sad smo i pored ovog naglog
kočenja dobro prošli, ali tužit ću vas prvom saobraćajcu da me ometate dok vozim. Pa ništa nismo radili, samo smo rekli pazi. Morat ću onda da vas upozorim da je jedno od važnih ponašanja u kombiju, automobilu ili tramvaju to da se vozač ne ometa dok obavlja tako važan posao kao što je vožnja. Morat ću ipak da vas kaznim, zato tutanj svi iz kola, put nastavljamo pešice. Vi ste još daleko od vozača, zato ćemo saobraćaj prvo da upoznamo kao pešaci. Drugari, evo nas na jednoj raskrsnici. Raskrsnica, to vam je mesto gde se ukrštaju dve ulice, dva puta, dva druma, može i tri. Evo na ovoj raskrsnici dolaze vozila iz četiri pravca i vrlo lako može da dođe do ovoga. Jeste, zato saobraćaj na raskrsnici mora da se reguliše. Da li znate ko reguliše saobraćaj, mislim, a? Znate? Ko? Ko? Saobraćaja! Tačno. Saobraćaja! I čika? Semafor! A kladim se u viršlu uličarku da svi znate kako radi semafor, znate? Znamo! Evo na semaforu crveni čika koji stoji, onda se stoji, kad je na semaforu zeleni čika koji ovako ide, onda se kreće. Tako je, Vlado. Crveno svetlo za nas pešake, a i za vozače, znači da moramo da stanemo, zato je nacrtan čika koji stoji. A zeleno svetlo znači da je prolaz slobodan, pa možemo da krećemo. Nego kažete vi meni, ko pali semafor, ha? Struja! Militarija! Nije! Samo se pali! Tačno! Semafor se pali sam, automatski. Saobraćajni inženjeri, zavisno od gužve na raskrsnici, izračunaju koliko treba da traje zeleno svetlo, a koliko crveno. I onda jedan čika majstor dođe ovde, otvori ovu kutiju i našteluje unutra jedan specijalan automat koji posle upravlja semaforom i semafor radi sam, samcat, bez greške. Nego, kažete vi meni nešto drugo. Šta mislite, da li na nekoj raskrsnici, u nekom gradu, u nekoj zemlji, na nekoj planeti, postoji semafor koji zuji? E, Branko, to si izmislio. E, vidi sad, dobro, priznajem. Priznajem da ja volim da izmišljam, ali ovo nisam izmislio. Semafor zujalica, to vam je prava pravcata istina. Evo nas, drugari, stigli smo. Ovo je sasvim običan semafor. Ma tvoj nos je običan. Čekaj, kada se upali zeleno svetlo, onda će početi da zuji i da da znak za prelazak. Branko, ovo nije semafor zujalice, nego semafor sviralice. Ovaj semafor, drugari, pomaže slepima da pređu ulicu. Oni ne mogu da vide semafor. Zato kada čuju zvučni signal, znaju da je prolaz slobodan. Meni je mama rekla, kad vidim nekog slepog čiku, da ga prevedem preko ulice. Ali da bi mogli da pomognete nekom ko je slep, morate dobro da gledate i da znate kako semafor radi. Ajde da to još jedan put ponovimo. Crveno znači... Stoj! A zeleno? Kreći! Zeleno! Kreći! Sad sam zelen kao bor, reče jedan semafor. Pređi odmah, imaš bor, ne oklevaj, baš si spor. Kad požutim ti već znaš, moraš tad da sačekaš, bit ću crven ko jagoda ako kreneš. Bit će nezgoda. Sviri, sviri,
E, stoj. Drugarčići, znam da niste vozači, ali me zanima da li ipak možda eventualno slučajno znate koji je ovo saobraćajni znak. Da stanemo! Pešački! Ma kakvi, pogledaj ulicu, vidiš da nema nikog. To znači zabranjen saobraćaj u oba smera. To je ulica za nas. Automobili su proterani. Izvolite, učite u ovu ulicu bez saobraćaja. Mi ćemo biti jedini saobraćaj. Kad sam ja bio mali drugari, saobraćajna gužva bila vam je otprilike ovako. Mogao si satima da se igraš, a da ne prođe ni jedan automobil. Jedini koji su bili zaduženi ovako za stvaranje problema bile su komšije. Malo više vičeš, napraviš galamu i šta? Najviše što možeš da očekuješ to je tuš. Kakav tuš? Hladan tuš. Pun lonac vode. Znaš, malo se igramo pa se razgalamimo, a komšiji se spava pa se iznervira i št, poli nas malo vodom. Ti se na kratko smiriš, a sutra ponovo. Da. Ali te naše galame su za ovu današnju buku koja vlada ulicama bile kao cvrkutanje ptica. Nego da vidimo šta ćemo da se igramo. Tišina, ovde se spava. E, drugari, pa ovo je strašno. Vi ste zaista bili u pravu. Mi stvarno nemamo gde da se igramo. Ili od saobraćaja, ili od ovih spavalica. Jedini izlaz nam je park. Evo, već može da prođe. Nadam se da neće neki automobil da nam utrči ovde unutra u pesak. Jer park, to je naša baza, naša oaza. Poslednja oaza! Mogu vam reći da sam se tek sad malo nekako opustio i smirio. Pa moram da vam priznam, plašim se da idem sa vama po ulicama, po ovakvoj gužbi. Bez obzira i na semafore i na to što vi znate da se ponašate u saobraćaju, mene opet nekako strah trta. Znaš, vi u stvari pojma nemate šta se sve mota tim čikama po glavama što sede za volanom. Nekog boli glava, nekog boli zub, neko zaboravio naočare kod kuće pa ni ne vidi dobro. Ili neko malo cugno pa hik levo, hik desno pa hik štuc pravo puc u tebe. A vi znam kakvi ste. Ni vi baš ne pazite dobro. I onda šta? Zujite okolo koliko zunzare i bude nesreća. Vama je samo lopta u glavi. Kako da igram lopte bez glave? Ta lopta je, po mom mišljenju, veći saobraćajni problem nego ne znam šta. Evo, na primjer, ideš ti ulicom i tapkaš loptu. Tap, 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 tap. I lopta tapne na neki kamen i skrene naglo i uvati feleš i otkotrlja se između parkiranih automobila pap na kolovoz. Šta bi ti uradio, ha? Pa ništa, otrčao bi po loptu. To je to. To je to, ti se zaletiš za loptom, a onaj iza krivine se zaleti neki sa automobilom i vi se sudarite. Čeoni sudar, pap, lopta ode negde, a ti odeš u večna lovišta, budeš pokojan, tragedija, smrt. U takvoj situaciji bolje da pustiš loptu da pogine nego ti da pogineš. I uopšte, mislim, park je za loptu. Šta ima ti da tapkaš loptu po ulici? Tapka je u parku. Evo vidite, to je naša oaza. Saobraćaj ćemo da savladamo, da ga shvatimo, ali ulica, svejedno da li mi poznajemo saobraćaj ili ne poznajemo, nije za igru. Park pruža razne mogućnosti, ali danas nećemo baš da se igramo. Bolje da još malo razmislimo o saobraćaju. Stoj, crveno. Gasi motor. Znate šta, drugari? Nema smisla da o saobraćaju i automobilima govorimo samo tako strašne i ružne stvari. Što jeste, jeste, automobil je jedna vrlo korisna sprava. Bez njega danas čovjek više ne bi uopšte mogao.
Auto ti je nešto kao struja, kao voda. Ajde, razmislite malo. Šta bi mi radili, šta bi se dogodilo kad bi odjedanput sa ulica nestala sva saobraćajna sredstva, svi automobili, tramvaji i trolejbusi? Onda bi morali da svi idemo peške. Ja bih se vozio avionu. Mogli bi da igramo fudbal u sred ulice. Ništa ne bi moglo da nas gazi na ulici. Bila bi tišina i vazduh čisti. Jasno. Sve bi odjedanput postalo drugačije. Ono što je do juče bilo blizu, postalo bi daleko. Sve bi se usporilo, neke fabrike bi morale da prestanu sa radom. Tvoj tata bi morao da krene 3 sata ranije na posao. Izumrli bi vozači, ostali bi samo pešaci. Vratili bi se 200 godina unazad. Otkud ti sada pada na pamet 200 godina? Zato što je pre 200 godina jedan čika Francuz izmislio prvi automobil. Stvari, to baš i nije bio automobil, ali je to bilo prvo prevozno sredstvo na sopstveni pogon. To vozilo koristilo se u vojsci za vuču topova i zato se zvalo Vucitop ili Topovuc, ne znam baš tačno. U svakom slučaju, taj Vucitop je bio preteča ovih današnjih automobila. Zanimljivo, zar ne? A koliko je brzo išao taj Vucitop? Brzina tog prvog vozila bila je strahovita, fantastična. Vucitop je jurio čitavih 6 km na sat. I zamisli, još bez veze, morao je svakih pola sata da stane, šofer da izađe i da naloži Vucitop, jer Vucitop je radio na neki ugalj, na neka drva, na neku paru, nešto mnogo smešno. Nego već kad smo kod ove vatre, pada mi na pamet, da li neko od vas zna za pravilo crvena zastava? Znate šta je to crvena zastava? Crvena zastava je fabrika automobila, to svi znaju. A dobro, to je tačno, nisam to mislio. Crvena zastava je bio propis koji je pre oko 100 godina važio u Engleskoj. Tada je svako vozilo moralo da ima u pratnji 3 čoveka. Zamisli, jedan je bio ložač, drugi je bio vozač, a treći je išao ispred i nosio jednu crvenu zastavu i njome je mahao, tako da su pešaci i ostali vozači znali da dolazi to čudo tehnike. Eto, tako vam je to bilo nekad. A kako je danas, znate i sami. Sad sam zelen kao bor, reče jedan semafor. Pređi odmah, imaš bor, ne oklevaj, baš si spor. Kad požutim ti već znaš, moraš tad da sačekaš. Biću crven ko jagoda, ako kreneš. Biće nezgoda.